Tako je, Ana, hvala ti najlepše na ovoj lepoj najavi. Poštovani gledalci, dobro jutro vama. Tako, mi smo ispred tvrđave Momčilov grad na samom ulazu u naš grad Pirot. Imaju priliku svi oni koji dođu da upravo vide ovu znamenitost koja je rekonstruisana. Ovog jutra pričam sa gradskim većnikom Bojanom Ranđelovićem. Dve javne nabavke su poništene za nastavak rekonstrukcije Pirotske tvrđave. Treća je otvorena do 5. aprila. Dobro jutro i hvala vam na vremenu. Dobro jutro i vama. Javne nabavke su dve, nisu uspjele, prosto da kažemo, zbog čega se to desilo i evo šta će se raditi u narednom periodu. Do 5. aprila prosto imaju svi oni koji žele da se prijave, da učestvuju u rekonstrukciji tvrđave, da to i učine. Pa mi smo prošle godine na konkursu Ministarstva turizma, trgovine i telekomunikacija dobili preko projektnog finansiranja 5 miliona dinara od njih i mi smo odvojili još 3 miliona i 100 hiljade dinara za oplemenjivanje sadržaja, odnosno na uređenju postavki u kulama, u tvrđavama. Umeđu vremenu smo uradili projekat elektroenergetskih instalacije i telekomunikacijonih instalacije i raspisali dve javne nabavke čiji je predmet upravo uređenje postavki u samim kulama, ali i radovi na elektroenergetskim i telekomunikacijonim instalacijama. Nažalost, dve javne nabavke nisu uspjele, očigledno da su projektantske cene niske. Mi smo sad u rebalansu odvojili još 2 miliona dinara u ovu svrhu i nadamo se da će na ovoj javnoj nabavci koja je raspisana i koja je traje do 5. aprila, da se javi potencijalni izvođač radova kako bi nastavili drugu fazu uređenja tvrđave. Šta sve podrazumeva druga faza uređenja tvrđave? Pričali smo do sada, evo koleginica Ana je malo pre i pomenula, zaista svi rado provode vreme ovde, obezbeđen je objekat, da čujemo šta je ono što možemo da očekujemo do kraja godine da bude urađeno u samoj tvrđavi. Pa predmet konkretno ove javne nabavke je uređenje dve kule u tvrđavi, to je crkvica i istočna kula koje su tematske. Uređenje crkvice podrazumeva postavke koja je tematska i radi se gde će se kroz multimedijalni sadržaj prikazivati Pirot kroz vekove, a što se tiče istočne kule koja je takođe tematska i ona će prikazivati srednjevekovne gradove Srbije i srednjevekovne tvrđave Srbije kroz istoriju. Takođe, predmet javne nabavke je razvod elektroenergetskih instalacija, odnosno strujnih instalacija i telekomunikacijonih instalacija bez opreme, a takođe u ovim dvema kulama razvešće se struja i uradit će se osvetljenje, stolarija i oplemeniti sadržaj što se tiče multimedijalnih sadržaja. Kada možemo da očekujemo da dobijemo sve ove sadržaje i da posetioci koji dolaze sa strane, ali i Piroćanci koji možda do sada nisu imali priliku ili nisu bili u samim kulama, da to učine i da vide sve ove sadržaje? Pa nadamo se, 5. aprila se završava javna nabavka, očekujemo da se sada napokon neko javi, neki izvođač radova koji će završiti radove. Rok za izvođenje radova je 3 meseca od završetka javne nabavke, tako da možemo očekivati tamo negde do jula, augusta meseca da se završe radovi na prvoj fazi oplemenjivanja sadržaja u samoj tvrđavi. Ono što svakako jeste lepo jeste ova parkovska površina i tu se nastavlja sa uređenjem. Šta je ono što je u planu? Pa i sami znate da je ovaj prostor postao atraktivan ne samo rekonstrukcijom same tvrđe, već i uređenja ovog parka. Tako da je ovo sada novi brend Pirota i tu ljudi vole da prošetaju i naravno mala deca da se igraju na ovim sadržajima koji je oplemenio komunalac. Takođe, nastavljamo u rebalansu, smo zatražili, naravno dobili novac za uređenje parkinga kod Kalea, tako da možemo očekivati raspisivanje javne nabavke za uređenje tog parking prostora, a takođe završetkom faze izgradnje autoputa na onoj parceli gde je bio bivši buvljak i koju su koristili Putevi Srbije i koji su dobili od Direkcije za imovinu u tu svrhu da koriste.
Mi smo spremili dokumentaciju i poslali direkciji za imovinu za tu predmetnu parcelu na bivšem buvljaku na ulazu Pirot, da nam daju saglasnost da koristimo tu parcelu na korišćenje u svrhu izgradnje autobuske stanice. Kada možemo da očekujemo da ovaj projekat bude u nekoj početnoj fazi realizacije? Pa mi smo pre 2-3 dana poslali direkciju za imovinu i očekujemo pozitivan odgovor. Ako dobijemo saglasnost da predmetnu parcelu dobijemo na korišćenje, ako je u vlasništvu Republike Srbije, mi ćemo krenuti sa izradom projektno-tehničke dokumentacije za autobusku stanicu, koja je i prema urbanističkom planu upravo predviđena na to mesto. Hvala najlepše na ovom razgovoru. Hvala i vama. Poštovani gledaoci, čuli ste šta je sve za televiziju Pirot rekao gradski većnik Bojan Ranđelović. Očekujemo da evo u narednih par meseci počne i druga faza rekonstrukcije tvrđave Momčilov grad, kulice, svakako danas u našim informativnim emisijama i više o ovoj temi. Studio.